I pozdrav svima, ja sam DexyFX, dobrodošao još jednu epizodu Minecrafta. Danas ću vam pokazati kako otići po rudu i naći pećinu. Evo, ja sam tu nešto sastavljao, improvizovao, o stepenica napravio neki kauč, onda napravio, sve sam rasporedio lepo. Evo, imam dva šporeta, imam dva. Tu su nam ova ostala sve što nam potrebi, tu nam je oružje i tu su nam svi materijali, radni sto, evo još jedan. Idemo da spavamo prvo, pa se vraćamo i onda idemo po rudu. Samo čekamo, eto, idemo sad po rudu. Znači, ja sam napravio neku pećinu sam našao, kopao sam i našao sam ju. Stavio sam na mirno da nema zombija jer će nas umetati u radu. Ova epizoda je jako bitna za one početnike koji igraju Minecraft. Jer pećina je nešto najosnovnije u Minecraftu. Jer tamo imate sve što je potrebno za materijale, na primjer šta je za gvožđe, kameni, i tako dalje. Ajmo prvo da nađemo metal da bi napravili kofu. Onda uzmemo samo vodu i poprskamo po lavi i dobijemo ovaj neki kamen. Znači, ja sam tu radio nešto, ali sam crkao jer sam slučajno upao u lavu. Opa, izađi bre. Neću. Znači, ovaj metal će nam biti potreban za čaranje, kako sam shvatio. Šta je čaranje? Pa to je da napravimo sto za čaranje i onda začaramo naše oružje, oklop i tako dalje. Ajmo da probamo da pređemo na ovu stranu. Mada nije sigurno, ovo ne pokušajte i ako vam je stalo do života. Idemo gore. Ali ja moram da idem tamo gore. Jer mi treba kamen. Ruda, to jest kamen imam. Ruda mi treba. Čekaj da vidim da li tu rude ne ima. Ajmo gore. Ovo je jako rizično, tako da ne pokušavajte ovo. Ovo što ja radim, vidite, ja pored lave kopam. Ko to još radi, normalno, ne ovo šlepi miš. Gde si mišu? Pozdrav za DexyFX. Eto, pozdravio si miš. Slepi. Dobre. Sad ću onda napravi probleme. Ajmo vamo, vamo, vamo. Ujebote šta je radim ovo. Kako ću ja da se izvučem od ovdje? Au. Nisam trebao ovo da radim, ali ajde, da vam bude zanimljivo. Cijel dan sedimo samo u kući i čekamo mrak da padne i spavamo, mislim to nije zanimljivo stvarno. Ako već zanimljivija epizoda i sve, ja ću da ću imati više gledaca, vi šerujte malo da ide moj talent ljudi. Jer jako nas je malo koji si imamo Minecraft. Evo, došli smo do crvenog kamena. Gvožđe bi nam dobro došlo u ovom trenutku, jer ga nemamo uopšte. Eno ga gvožđe. Oh my god. Dobro bi nam došli dijamanti. A ovo se teško kopa. Ne! Sa čime se kopao? Zašto ja ne dobijem ništa? Au, majstore, treba će nam dobro. Ništa, idemo po rudu. Znam da ovako nećemo naći, ali ajde. Au, majstore, ovdje nema ništa. Dakle, ovo ovako nešto. Diamanti su najčešće pored lave.
Jebot. Čak idemo dati. Pećemo tu, pa ćemo peći tamo i kopat ćemo malo rude. Čak idemo. Da nam bude siguran pad. E, sad. Uspijemo da preživimo, preživili smo. Čekaj, ovdje. Prođem, sigurnije nam je. Čekaj, kopamo lopatom. Tako, te pa. Sad ćemo da spara. Čekaj, čekaj, kramp, evo kramp. Da, brate. Smara, pilak. I došli smo, aleluja, i sad kopamo, kopamo. Brate, ovdje ima. Ima dosta ove rude. Ovdje rizično, kad bi pali izgubile bi i rudu i sve. Čekam da ja čistim javni prolaz. Ali ja sam već navikao na ovo, tako da bez brige. U se inak. Šta ćemo sad? Moramo da se vratimo pa da okolo. Šta idemo? Čovječ. I lava. Fucking Laila. Poginuo sam već jednom. Nadam se da neću više. Oba. Ja si liša vlad. Šta vam čak? Šljunak. Šljunak, šljunak. Ja si li voban. Ja si li voban. Šta si to čuo? O, ovdje moramo da prođemo. Ja si li voban. Ja si li voban. Pozdrav za Miliša, pozdrav i za Bošu, a niko živ ne zna, ti ljudi ko su. Nije vam još ovdje nema. Cepaj, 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 ajmo. Brzo, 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 to. To, majstore, majstore, ajmo, majstore. Gore, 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 gore. Dakle, ovaj se ne može kopati ovaj kamen, zato što nemamo dijamantski kram. Možemo mi sa ovim, ali jedno kopanje će nam trajati oko 5 minuta. Dobro je dvije lava. Čekaj, šljunak, šljunak, šljunak. Gore, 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 gore. Idemo sad. Nadam se da je zanimljivija puno epizoda. Bukvalno ništa ne radimo u epizodama, samo spavamo, borimo se nešto protiv zombija, vrlo malo. Opa. Dobro. Čekaj, odmah ne visi tu. Nije red. Dobro, mi smo došli do zemlje. Znači, vidi kako to izgleda. Znači, ne možeš to da se iskopaju. Možete se da lomi, ti čukaš. Čekaj, vidi. Nemamo kofru. Valjda smo skupili dovoljno rude za kofu, evo ako imamo kofu onda smo spašeni, onda ćemo imati sve. Idemo sad gore. Čekaj. Tako, tako, tako. Našli smo prolaz, mač, za svaki slučaj. Sad će zombi da nas maltretiraju. Au, brate, kako ja vidim odavde. Sneg zasijao. Biće ovo jedna od kraćih epizoda jer stvarno nemam šta da radimo danas. Nemam ni vremena, a ni volje da snimam. Ali moram da ispuštujem vas i svaki dan da izbacujem po dva klipa i uvijek, zavisi kako sam raspoložen. I samo da ostavim ovu čest i završavamo ovu epizodu. Hvala što ste gledali, lajkujte, subajte se, nemojte da svi vide. I vidimo se u sljedećem epizodi. Pozdrav!